Kako funkcioniše Beogradska opština Palilula tokom vanrednog stanja i da li Centar za kulturu Vlade Divljan počeo sa emitovanjem online predstava? Jelena je u toj opštini, sve to proverava. Jelena, dobro jutro. Kako su organizovani ljudi na toj opštini? Dobro jutro Srđane i dobro jutro svim našim gledalcima. Pa evo, danas je 31. dan kako radi ovaj volonterski call service, call center u kojem se trenutno nalazimo, i na opštini Palilula ima za sada 300 volontera. E sad, da li je to dovoljno volontera, da li ćemo pozvati još neke da se priključe akcijama koje se odvijaju na ovoj opštini, to ćemo sada čuti od predsednika opštine Palilula Aleksandra Jovičića. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, ja sam rekla 31. dan, vidim, rade punom parom, telefoni non stop zvone. Koliko ljudi imate ovde u call centru? Samo vidim da ih je sada četvoro, verujem da se smenjaju. Da, smenjaju se u call centru, imamo oko 10 ljudi koji svakoga dana rade taj posao. Mi u tri pravca delujemo već 31 dan. S jedne strane primamo pozive od naših sugrađana, imali smo ih oko 7500 poziva, i intervencije na terenu, a to znači dostava onoga što oni zahtevaju, pričamo o najstarijim sugrađanima, i negde oko 1500 isporuka smo izvršili do sada. Drugi kolosek čime se bavimo, to je podela paketa za sve penzionere ispod 30.000 dinara koje imaju penzije, i uspeli smo za evo gotovo 20-ak dana da podelimo 17.400 paketa od 20.000 koliko smo dobili. Znači vi ste praktično pri kraju. Pri kraju smo, 300 volontera radi svakoga dana na terenu. Želim da se zahvalim tim ljudima koji su odvojili svoje vreme, svakodnevno rade, bez obzira koliko je naporno i koliko je teško, jer morate pronaći svaku lokaciju, doći do svakoga i ispoštovati sve mere koje se nalažu u smislu bezbednosti zbog ove epidemije. Takođe, što smo otpočeli pre gotovo 4 dana, to je dezinfekcija svih ulaza na teritoriji opštine Palilula, a složit ćete se, obzirom da ovo najveća opština, da ih imamo samo 2400, što znači da u svaki ulaz moramo da uđemo, da dezinfikujemo ulaze, i to ne jedan put, nego više puta u toku narednih dve nedelje. Zaista jedan složen posao, težak, ali ne kukamo, ne žalimo se. Pozivamo sve ljude da nam se priključe, da dođu u call centar, da svi zajedno iznesemo ovu borbu, i očekujemo da u toku maja konačno malo se spusti ova tenzija i krenemo da funkcionišemo normalno. Kada ste pomenuli, više puta ste rekli najveća opština i 300 volontera. Da li je to dovoljan broj volontera? Jel se oni još javljaju s obzirom na to da smo pomenuli da je ovaj konkretno call center radi 31 dan? Da li je vama potrebno još ljudi koji će učestvovati u svim akcijama koje organizujete? Potpuno jednostavna formula. Imate više ljudi, posao pre završite, tako. Ali 300 ljudi, ja ne mogu da kažem da sam nezadovoljan, obzirom da 300 ljudi svakoga dana imati na terenu je veliki broj, i voleli bismo da imamo 500, 600, 1000 ljudi. Međutim, ovo je u ovom trenutku maksimum. Opet želim da se zahvalim svim volonterima, svima zaposlenima u opštini, Crvenom krstu, policiji, svim ljudima koji rade. Mi dok smo delili ove pakete, 17.000, preko 300 vozila smo imali. Želim da se zahvalim privatnim kompanijama koje su dali na uslugu svoje kombije, pick-upove, svoja sobstvena vozila, kao i Pink taksiju koji je učestvovao s nama u akciji, i njihovih 42-3 vozila su delili pakete, i to ćemo uraditi i ove nedelje opet u zajedničkim snagama. Što znači, uvek nam treba više ljudi, više resursa, ali mislim da uz ovaj broj i ove kapacitete uradili smo dobar posao, i ostalo je da ga završimo do kraja, bez obzira koliko su ljudi umorni i koliko zaista je složen posao. I ono čime sam htjela da završimo za kraj, kratko samo, Ustanova kulture Vlada Divljan je počela sa emitovanjem online, besplatnih online sadržaja, konkretno mislim na predstave i za decu i za odrasle. Kada se to sve emituje, kako sve to funkcioniše, i da pozovemo ljude da gledaju naravno sve to? Mislim da simbol u tom smislu kulture naše opštine jeste Ustanova kulture Vlada Divljan, i mi smo bili ponosni što su svi građani, pre svega mislim na penzionere, ali na decu, i imali mogućnost da uživaju našim besplatnim predstavama, evo gotovo 4 godine unazad. Međutim, zbog ove epidemije to je sada uskraćeno, ali mi smo našli način da putem onlajna, odnosno putem linka, te predstave koje smo njima namenili i dalje se odvijaju, i svi mogu na sajtu Ustanove kulture Vlada Divljan da nađu informacije, pronađu link i da gledaju svakog vikenda te predstave koje smo svakako namenili na njih, i da su regularne okolnosti. Pozivam sve da svoje vreme utroše tako što će gledati jedna od najboljih predstava u našem gradu. Hvala najlepše. Videli ste i čuli telefone koji konstantno zvone. Dakle, 31. dan kako radi ovaj volonterski call centar na opštini Palilula. Ima ljudi, 300 volontera je na ovoj najvećoj opštini u Beogradu, ali svakako budite i vi volonteri ako možete, i naravno imate mogućnost, jer uvek je pomoć dobrodošla u ovim danima.